Kako ste čule za takmičenje i šta vas je motivisalo da se prijavite? Jeste li se znale već pre toga i odlučile da zajedno nastupite? Ili ste se tu u tom takmičenju nekako upoznale i napravile taj trio, da tako kažemo? Da. Ja sam se s njim upoznala baš posle audicije. Baš kad su nas odabrali. Ko vam je pomogao da napravite taj trio? Jeste li same došle na tu ideju ili su ljudi koji su deo tog programa eto predložili? Da, oni su predložili. Da čujem tebe, kakvi su tvoji utisci? Pa ja sam čula za audiciju preko škole zato što su to baš puno reklamirali, ali ja nisam samo sebe prijavila, već me nastavnica prijavila. I kada sam došla, Nataliju uopšte nisam poznavala, Lanu sam videla tu i tamo, ali nismo se baš znale. I onda su izabrali nas kao onako spontano i sad smo se združile uopšte, ovako pre toga se nismo poznavali. Tvoji utisci? Ja sam takođe preko škole čula za audicije. Prvo nisam znala o čemu se radi, ali nakon što sam pogledala snimke prošlogodišnje na YouTube-u, zanimalo me kako će to sve da se održi i onda sam se prijavila na audiciju. Igrala sam sa drugaricom. Tamo su bili puno i plesača i pevača, ali su oni napravili tim od nas tri i sad nas spremaju za takmičenje. Šta vas sve čeka do kraja takmičenja? Pa, šta su vam rekli? Pa, treba da vežbamo mnogo, imamo probe. Do kraja, kad vežbamo sve, već krećemo. Dobro, ti pevaš, čuli smo tvoje vokalne sposobnosti su zaista izuzetne i jako je lepo videti vas na onom tizeru koji su napravili. Ti si pevala jednu pesmu, da li sami birate pesme ili vam oni pomognu? Oni nam pomognu, da. Oni su zabrali pesmu. Dobro. Kad si počela da se baviš pevanjem? Kada si negde počela da razvijaš taj svoj talenat i da se, da kažemo, odvažiš da se negde i pojaviš? Pa ja sam krenula da pevam sa 7 godina, ali nisam pevala nigde, niti nešto, ovako samo u kući sam pevala. Nisi se nikad takmičila? Da. Ovo je bilo prvi put? Da. Odlično i boga mi dobar uspeh za početak. Pa, kakva su vaše očekivanja do kraja takmičenja? Pa ja sam uzbuđena i jedva čekam, što se mene tiče. Kada je sledeća aktivnost? Šta imate sledeće? Isto probajmo. Što više ne znam. Oni će da vas upute, ali tako? Šta ti očekuješ? Pa, konkurencija je velika i ima puno gradova i uključeno u to. I jako su talentovani svi koji predstavljaju svoje gradove, ali mislim da sa pesmom i sa Natalijom imamo veliku mogućnost možda čak i da pobedimo. Ja sam srećna što smo stigli do ovde. I baš smo, zahvalne smo što imamo ovakvu priliku, ali imamo i dobar tim i onda ako se naši Piroćanci glasaju, glasanje se juče otvorilo, možda možemo i da pobedimo. Odlično. Da li negde vidite sebe u finalu i kako bi to izgledalo? Jeste razmišljale o tome? To ja nisam. Nisi? Dobro, ti si nam onako najmlađa pa malo skromnija, ali zaista ne treba da budeš skromna. Imate šta da pokažete i zaista ste jako dobre. Šta ti misliš? Pa ja iskreno samo jedva čekam da dođemo tamo na scenu i da svi vide u stvari šta smo mi toliko dugo spremale. Tako da sam uzbuđena i samo. Sa kim vežbate i gde trenutno održavate te probe s obzirom na ovu situaciju? Svake nedelje dolazi tim iz Beograda, koji čine koreograf, nastavnici pevanja i oni dolaze u Domu kulture i tamo nas spremaju, uče nas kako treba da se ponašamo, pokazuju nam koreografiju i to. I eto prilika da pozovemo naše Piroćance da vas podrže i da zaista uz pomoć svih u ovoj zajednici dođete do finala i pokažete ono što znate. Da vas čuje. Vaša poruka na kraju? Pa glasanje se juče otvorilo i svi kojima se sviđa naš tizer mogu da nas podrže tako što će na broj 1557 da pošalju poruku pesma 09
Glasanje je otvoreno do 6. septembra, tada je uživo takmičenje u Vranju i mogu da pošalju neograničen broj poruka, tako da podržite nas svi vašim glasom. Super. E sada na kraju da vas pitam i to, to sam negde propustila u celoj ovoj priči. Gde idete u škole, koji ste razred? Ja sam u osmi, idem u četvrti Stevo Kapić. Dobro, ti? Ja ću sad u četvrti, idem u gimnaziju. Ja sam sad završila osmi razred u osnovnoj školi Vukarić. Šta ćeš da upišeš? Gimnaziju. Koji smer? Verovatno bilingvalni. Odlično. Dobro. Ja želim da vam se ostvare svi planovi i sve želje, da vas vidimo u finalu i ja verujem da ćemo i ovim razgovorom i vašim daljim pojavljivanjem pozvati ljude da vas podrže i da ćete zaista u finalu pokazati ono najbolje što imate i to ste nam i ovim tizerom pokazali, ja sam u to ubeđena.